Ili sim. Falujah! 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 I Jovana izsmeje se. Sekla nokte. Por modo, nismo dugo bili u Padijskoj. Evo, ima koliko 2 nedelje. Idemo da pucamo tamo. Da se grupiramo i da letimo sa dronovima. I da jedemo. Biće neke klope pa ćemo jesti. Da si igramo rata. Ja se nadam da njegove ove kare spasu. Neće biti kare spasu. Tako da ništa i vidjet ćemo stavno. Ajde beži, ajde čao. Na početku današnjeg susreta organizator je obavio brifing i podelio zadatke. Mi smo dodeljeni u američku frakciju. Posle grupnog stikanja otišli smo u našu bazu i podelili zadatke po grupama. Evo, ima jedno 3-4 komada. Pazi, oko C2, recimo D. Ovaj iza objekat, ova strana. Tako je. Da, moraš te petarde pokupiti. Dodaj replike. Nemoj bacati, lepo se popneš. Moramo posle otići i izvući dron iz hangara. U 11 i nešto. Ne, to ostaje, pa tu municiju moramo nositi, staće mi gore. Pa malo je nezgodno, znam ja šta je. Da, ali moraš sad ovdje ruke. Pazi ti. Jedan deo našeg tima je ostao u bazi iz koje je morao upravljati sa dronom. Dobro! Daj samo torbu. Mi smo na krovu. Da, glavni, taj centralni. Jel imaš kod curle mesta u rancu? Bojim se da ne sjebemo ovu. Pa nema veze, ajde idemo ovako pa koga jebe. Ubaci kod tebe u džep, neće, to je petarda, ne zabodeno. Naša grupa je dobila mine za miniranje iračkog PVO sistema. Ajde, daj jebe. Probaj jednu. Daj ubaci ovu drugu. A druga ne verujem da će stati. Može. Može, ajde daj ovako. I to je to. Ništa, ja sam... Ništa, znamo da si... Ajmo. Da sam eksplozivan. Da. Hoćeš ti upaljač? Daj upaljač ti treba. Jovana ima upaljač. Pa ali misliš li da ćeš je tog momenta naći kad bude trebao? Ovi naši su krenuli patroliranje. Znači u 11:15 ćemo izvući taj dron. A? Ja nisam ispalio ni kuglicu. Ja nisam kuglicu ispalio. Ne, mi smo ispred ovdje. Aha. Koje gore su? Naši gore? Naši izgleda. Naši su svudi. Naši su gore. Mi smo ovdje, ovamo ima čovjek naš. Aha. Ja treba pretražiti ovdje, mora da ima onaj što klišti. Ađi me. Nisam čula da nešto Vrati piše na se. onoj strani. Momci, gledaj, tu smo mi. Idite, evo ga, gore snajperista. Mićo, vi budite u toj zgradi, onesposobite te ometač signala ispod antene i držite celu tu zgradu dužinom.
Kad budemo mi iznali taj dron, oni će pokušavati da napadnu i dron tu na pisti. Zato je bitno ta leva strana, ova ekipa druga što je otišla, da se spojite vizualno, da ne može da prođe niko. Jel ima nešto gore? A mi smo sad... A gde je to što pišti? A vidi gdje ti ometaš skroz ovdje. Jebote, ovo je znači propevo, evo. Jeste našli tu zujelicu, pištalicu, šta ima? Ali morate naći ono da isključite. Ali ne, ali onaj zujelicu onu. Ne obraćaj pažnju, znači radi samo ono što nam je cilj, a oni verovatno... Mi smo iz komande sinhronizovali naše jedinice na terenu. Možete ući u taj objekat, prođete kroz taj WC deo, imate šiblje koje vas zahranja vizualno i možete tamo doći do vaših igrača. Idem ja da im odnesem, pa dolazim. Aha. Valjda su našli ili šta su, otko znam, nemam pojma. Pa izgleda su našli. Braćaloni, treba da dođu ovdje iz Wild Hawksa jedan čovek i da preuzme ovo. Izgleda su sumnjaju da su negdje našli, valjda on je PVO. Treba doći ovdje iz Wild Hawksa će doći da uzme ovo. Aha. Mićo, imate tu između velikog bora i trafoa snajperiste u džiliju je njihov, čisto da znate. Uočili smo iračkog snajpera, pa smo poslali našu ekipu da ga eliminiše. Samo menjaj poziciju, Vlado, da te ne skinu. Joco, hoćeš da priđeš? Po zadatku, dron smo parkirali na pistu za poletanje. Da, daj jednu. Svaki put moramo po jednu da nosimo. A? Šta piše? To je to, daj mi je, 11:30. Ti reci gde hoćeš ili ćemo te ljude da uklonimo. Jedan je ušao između meni i tebe. Povlači se. Povlači se, Joco. Zbog drona. Zbog drona se povuci. Zbog drona. Stavio sam u neki kanal, bog te. Dobili smo i koordinate za bombardovanje. Taj deo će sad biti bombardovan. C3 polje se bombarduje sada dronom.
Pa ćemo se uvući opet ako treba. Znaš? Znam. Samo dole. Što se tiče nas, možete da gruvate, ovdje mi se sklanjamo. Mi ćemo sad ući u WC. Bombardujemo C3 polje, garaže, ove bombardujemo, sad ćemo dići dron. That wheel's gone. Who's living out? Have confirmed surroundings in the vicinity. Now. Right now. Cadet, in the area. Good effect. Vehicle destroyed. Yeah, gone. In the area. That's it. In the area. Never. How long are we there? In the area. That's it. Svi pogođeni izlaze iz garaža. Skinuo je snajpera i Joca je ispred na 3-4 metra. Eno ga. Ali Joca je tu. Vidiš? Komando zeleno krilo, da li se čujemo? Spustiš se dole, uzmi jednu granatu i stavi pored drona. Dron je ovdje dole na pisti. Crni dron. Našu granatu? Našu jednu granatu, minobacačku. One troblonsku. Odneseš dole, staviš to da imamo za drugo ispaljivanje. Pa pazi, u suštini možete i da ostanete na C1. To niste, da kažem, ušli toliko u njihov posjet tamo. Deo našeg tima poslat je na levo krilo da zaustavi napad iračkih snaga na aerodrom. Imam kombo, ja se skinu snajperi. Da. Ja kad sam mu rekao da kupi fantomone, malo ti grije meni, ne treba ti, to je pederski. A? Šta ti sad uski? Ne, nego ne mogu ovome jebati, ne može se rašije. Pa zato što su uski. Sula? Vidi ovdje jebote, gledam šta je ovo jebote. Evo ga ovaj. Koji? Predator. Da, to je dron. Sve. Ajde. Vas svo četvoro i polako gore, znači onaj gornji deo tamo, onih objekata i krenite, znači prema protivniku. Evo spojili smo se sa njima, hoćeš da idemo tamo prema onome respawnu, onome starom, onom preko. Iza. Tamo napadnemo nešto. Pa pazi ovo, ovi iz Barajeva su prošli u vam bili. Šta se? Važi, ajde.
Ćemo da se... Deki sa ovakvim malim isto. Snajperista se računa kao 2. Ne. On ti je kao pola. To sam govorio za Bojana. Ne. Naš tim napravio je zasedu. Čuo si ti ima pucnjave, čuo si, tako. Pazi, pazi, Jurco, pazi tu stranu. To su naši. Naši. Ej, jebi ga. Čuti sad. Nisu. Skočilo i troje je skočilo. Pogođen! Edik! Skinu. Edik! Edik! To su naletili na naše. Oni su naletili na Jocu, na Miću i na nas. Javit ću vam čim krene. Naša grupa po povratku sa početne tačke uputila se prema aerodromu. Odakle se čulo? Jovana, vidi, daj Jovane medik. Surla. Kontakt 12. Dole. Lik će vratno doći odavde na ovu stranu. Ovamo je pobegao sad.
Pogođen! Medik! Ajde. Imamo tu našu polu, ajde. Idemo s te strane. Ajde, držimo ovo. Pokrivamo ga, Tu, brate, sad ovo deo. Brate, brati sad ovo. Brati sad ovo. Pogođen! Veća grupa iračkih vojnika je locirana u objektu. Krenuli smo u čišćenje objekta. Ajmo! Steu! A koji kurac, zato što se krijete, evo ne se bavati. Nemojte se bavati. Dolako mu leći. Medik! Medik! Ne pucaj! Ne pucaj! Naši. Amerika! Ne pucaj, bre! Amerika, ne pucaj! Ne pucaj! Ajde! Ovamo je slabo, ajde, ne pucaj! Ajde, to su naši. Kraj! To je bilo sve što smo izdvojili sa ovog susreta pod nazivom Operacija Faludža. On je pojeo dvije pljeskice. Ja sam njenu. Pa što nisi uzeo njenu? Napad njenu sam je uzeo. Pa ja sam i bio sam. Dobro. Nije htjela da jede džambiće. Glavno će da jela. Kako mi stiče lik? Tako. Čekaj, ovo je ovako je. Čega se vidi po dužinu, da bude veći. Ja pa evo već. Kao da jede veku plemač.